ispoštovao si me i i Boraz moj, hvala tebi puno na svemu, ispoštovao si me i verujem da ih gledaš i da me podržavaš i samo znaš da bih da ja čekam da izađem i da se vidimo i da vas slušam kako se svađate i da gledam i da te savjetujem. Šta te savjetujem, vidi šta ja radim ovdje. Bata, da valjda si renovirao više kuću. Nek me čeka plazma i Sony i da se zavučemo posle ovog tamo. Tako da, eto, to je to. A vi, danas je petak, Cross, Butik i Rock. Manuele, ko zna da li si u Srbiji, ako jesi, znaš već rutu, putanju. I to je to. Uživaj se i za mene.